Ćao ljudi, pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video. Danas ćemo da radimo ono što smo obećali još odavno na TikToku. Ovdje je TikTok, tu klikni, zaprati me i to. I radi se o tome da imamo hard disk koji je star 40 godina. 40 godina je stara ova cigla. Pogledajte vi ovu razliku, ovo je nešto neverovatno. Košta, koliko sam rekao, $800 ga prodaju. Malo sam da uzmem 50, ali neka, nisam hteo, rekao, ajde to da podelim sa vama, snimim jedan klipić i to mi je to. Baš me zanima u suštini šta je unutra, znaš kako sam znatiželjan, znaš kako me onako ono bocka nešto da vidim. Mislim, isto je to sistem kao ovdje, isti je i unutra, ali je sve to staro, dosta staro, drugačije, sigurno nije ovo zoomirano unutra tu, ne, sigurno je ovo, kako se zove, da ćemo da vidimo tu nešto šta je. Inače, svi vi koji me pratite, hvala vam puno na podršci, a vi koji me ne pratite, možete da me zapratite tu dole, ja sam Bore. I dobrodošli kod brata u šupu. I idemo da otvorimo taj hard disk. Inače, pre nego što otvorimo taj hard disk, ja bih malo da vas smaram o tome i samo da vam kažem da ovaj ovdje hard disk ima 500 giga, a ovaj ima 30 megabajta. Ko ne zna koliko je to? To ti je kao... Mnogo velika razlika, mnogo. Ko ne zna šta je 500 giga i 30 megabajta, znači, evo ovako, znači, da se izmasira. Opasan je ovo hard disk, verite mi. Da li da objavim ovo? Moću da objavim, bre, brate, što da ne. Pazite vi ljudi koja je ovo razlika. Pogledajte i vi ovo. Hej. Ma ja ovo moram da izmerim da vidim koliko ovo kila ima. Vaga! Pazi ovo, mali. Pleng. 572 g. Deda. $2,230, ne. Koliko ima? 2 kila i 200 grama. A u domaćine, brate, znači, koliko? 4 stan unutra. Wow. I ima 2 ploče. On ima 2 ploče. 2 ploče. Vrtim 2 kila jedva sa jednu ruku. Ne, bre, ko bre, šta? Šta kaže čovjek? Da se otvori. Ljudi, dobrodošli u istoriju. Brat moj, kakav ti sistem imaš. Pazi ovo ide ovamo namo. Nije kao ovde. Ovdje ide ono. Domaćine. Razlika. Pazi, ja mogu da pomerim bar. Bakar. Bakar. Što debelovo. Domaćine. Ima zlato sigurno ovdje. Siguramente. Vidite koliki motor ima. Ajde sad malo šalu na stranu. Ozbiljno, gledajte koja je razlika u motorima, znači. Bre, mogu na veš mašinu da stavim, bre, čovječe. Vidio. Evo, ovo će da mi treba sigurno za nešto. Čudesna stvar. Brat moj. A što ne mogu da pomerimo? Bre, pa ovde treba, bre, Bizu iz Kruševca da zovem da ovo da pomeri. Neće. brate.
veoma zanimljiva stvar. Znači, pre 40 godina, pazi, znači, oni znači, meni kažu da je jedna ova ploča imala 10 MB. 3 ploče su 30 MB. Wow. A opet da se vratim na ovog malog buđavog, on znači ima 500 giga na jednoj ploči, mnogo manjoj. U stvari lažem, 2 ploče su tu. 2. Svejedno, 250 giga po ploči. A ovde je 10 MB po ploči. Hej. Bre, i kad pređem prosto ko gramofonska ploča. Ono. Kviki. Strava, zanimljivo. Okej. Ništa, ako ste uživali u ovom videu sa mnom, ostavite tamo subscribe, like, podelite sve to, pozdravite vaše voljene i želim vam sve ove praznike, neka bude sve to lepo, ponapijajte se, ko pije, ko ne pije, znači neka bude dobar, neka bude miran kao ja ne pijem ništa, ali gotovo ću da počnem ja da pijem. Šalim se, neću da pijem, prosto ne pijem. Nećemo tu temu. Hvala vam što ste gledali.